Poți drugari ja omene opet sa vama štreti u ovim jesenim danima. Da, mislim da je to glupo pitanje, to je nešto odgovor, znate ono, gaming, posao je posla, ili gaming posao je škole, šta drugo može da kažemo, brate, mislim, ono. No da se ostavimo svih tih obavezi, da moramo nešto od najnovijih vesti koje nam stižu, da možda malo poprave ovo sivo jesenje raspoloženje. Ako je bar dobra stvar, ide zima, a kad dođe zima, pored drva i vatre, gaming je najbolja stvar. Današnje vesti ćemo da furamo o Activision Blizzardu i Microsoftu. Obe teme su poprilično hot, mogu da vam kažem. Dobro, znam što je da čekate prvo da čujete, ajde ćete da krenemo sa Blizzardom. Počnemo. Shadowlands patch 9.1.5 je već na vratima sa mnoštvo promjena koje su igrači tražili od početka. Srećni su kao da su pronašli sveti grao. No Blizzard nas iznenadio jednom veoma čudnom izjavom, u ne tako daleko vremenu, Blizzard je odlučio da napravi jedan mali projekat po imenu WoW Community Council. E sad, šta je to, čemu služi? Pazite sad, to će biti community sa kojim će igrači imati direktan kontakt sa programerima World of Warcrafta. Znači, tu će biti privatna chat, razgovori i slične vrste komunikacije. Ovim će Blizzard, bar se on tako nada, popraviti slomljene delove puzzle World of Warcrafta, što mislim da je već malo teže popraviti. Oni smatruju da će ovo nevjerojatno pomoći da će uticati na razvoj igrice za dalje. E sad, nemojmo da zaboravimo da je Blizzard u hrpama problema sa sudovima i advokatima. No, da ne gubimo se mnogo po toj vrsti teme. Postoji će sistem koji će igrači, zapravo koji će birati sami igrače od strane igre za tu komunikaciju, a ne da kažem lično programeri. Tako da Blizzard ovim kaže, pa više nećemo da moramo da čekamo BlizzCon i da vi nama kažete šta vama fali. Sad ćete možete bilo kad, u bilo koje vreme da nam kažete šta vas muči. O, brate. Ovo meni deluje kao jedna lepa vest ili projekat, ne znam ja kako da ga nazovem, ali nisam baš nešto pozitivan da će ovo promijeniti nešto mnogo stvari. Blizzard je u blatu, šta može da se izvadi Blizzard do opere? Dobro, nećemo sad da pričamo o tome. Ajmo dalje. Dok Blizzard rešava svoje probleme, Microsoft zagreva svoje motore direktno u Meksiko. Za sve ljubitelje brzine i vrelog asfalta, večeras, posle ponoći ili, jel te, kad već budete gledali ovaj video, da, Forza Horizon 5 je od sada dostupna i spremna za igranje. Mogu da vam kažem, će Forza 5 sa odvijenjem priču u Meksiku biti, boga mi, boli glava, bit će ono... Da, idem u posetu Gonzalesu. A Forza 5 je drastično unapređena u odnosu na starih brata Forza 4, ja sam se naigrao, brate, Forza 4, mogu da vam kažem da bolju simulaciju, trkanje, grafika, optimizacija, nikad nisam igrao i da kažem vozio. Svako ko želi da proba Forza 5, može da proba preko Xbox Game Passa ili da kupi na Microsoft Store-u ili neku drugu Store-u, već nije bitno. I da, ovo će biti letnja zima, ako mene pitate, Meksiko, znate, topo kod nas, hladno, različite zone, ovo ono. Inače, da vam malo objasnim, ako budete želi da igrate preko Game Passa, samo na napravite nalog, prva 3 mjeseca su besplata, znači 3 mjeseca besne igre Forze 5-ice, bombonica. A sad što bi još mogli da kažemo za kraj? Pa ništa više, ništa, hvala što bi bili prisutni, ja sad odjavljujem i vidimo se već na nečemu novom. Ćao drugari, ček, stani, nisam rekao ono glavno, lajkujte bre i subscribeujte bro, ono se zezate bre, tako, bravo, odlično, ajde pa se čujemo, ćao.